bre ljudi bre! Znači, prijatelji sadašnji i prijatelji budućni, ću da vam pokažem, znači, neke akordi i takve stvari to. Znači, za ovakav čas, znači, radit ćemo guitar lessons number 1, da mi izvinite, svi prostite. Sad ću da vam pokažem, na primjer, vidite, potrebna vam je gitara. Gitara kao što je ova stvari neki polubas, ali gitaren. Znači, radite normalno, vidite. Normalno zvuči. Potreba vam je, kako se zove, prskalica. Prskalica vam je jedna od najpotrebnijih stvari za sviranje gitare. Pošto možeš ti noktima, ali ako si onako ne sečeš nokte, možeš. Grickaš nokte, taj ne valjaš, ne možeš tako, znači, svirati gitaru. Sad ću vam pokažem, pa da pređemo. Evo ako, pošto ste vi moji učenici, da kažem, podučenici, pratitelji, kako da kažem, sad ću vas naučiti neke od najbitnijih stvari u vašem životu što se mogu desiti u ovome sadašnjem svetu, koji nije onaj što ste vi bili pre... Da pređemo. Znači ovako, ovdje imate žicu trzalice se zove. Imate deblju, koja je onako, baš onako da kažem, jedna od jačih koje se teško sklapaju i majstori samo kao ja mogu da isklope na gitaru. Imate drugu koja se zove žica, ali nisam trzalica. To je druga. Imate treću metalnu koja kaže ja sam metalna, šta mi može plastična? To da kažem sad, možda vama smešno, pošto meni nije smešno, ali ja pravim take face. Ova žica je veoma metalna, čujete? Imate prvu plastičnu ili ti četvrtu ne metalnu, prostite. Znači, prva plastična zove se Plasticañeros Amigos. Znači, ta plastična se čuje ovako. Vrhunski ton, znači ton je perfektan. Imate drugu plastičnu koja se zove Plastična sam ja, a veoma sam debela. Pa da vam pokažem, slušajte. Ping, znači ping, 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 ping. Znači, možete i ustima da svirate gitaru, da vam kažem. Napravite melodije, ne znamete svi. Eno ovako, imate posljednju koja se zove... Znam da me svi zadirkuju kao osnovne školi, baš sam mali i veoma sam slab. Zato što je to najtanja žica na gitari. Ona se osjeća onako usamljeno i, kažem, odbačeno. Znači, svi je mrze, svi je zadirkuju jer je piskav glas. Sad ću vam pokazati XD dur. Pa, evo, da vidite, XD dur. XD dur, lako je pratiti, evo gledajte. Znači, uzmete položaj rukohvat ovakav, znači držite ovakvu gitaru. Stavite ovu prskalicu ovdje i povučite jednom. Čujete? Znači to. Znači uradite ovo. 1 2 sam se uživio da mi izvinite, prostite. Znači ovako idemo. Počne s obe ruke, počne. Ali ovo je veoma bitno. Pa da pređemo, eto, da vam kažem, ovo me sve bi kosa, nisam prava dugo, znaš. Da me prostiš. Znači, sad ću vam kažem drugu, zove se x puta y jednako z. I nije ni mol, nije ni dur, nego z. Pazi! Si čuo? Slušaj, gdje se zove? Ovo radite ovako. Uzmete ovako i radite ovo. Samo što živite, bit će se u redu. Evo da vam pokažem, aj drugi deo, x puta y jednako je z. Znači krenete.
tek drugi akord koji sam vam pokazao. Sad ćemo na chord preći treći. Što bi rekao kao chord. Idemo na treći. Znači gitaru obrnete lagano. Podnete kao violinu. I radite. Znači, radite ovo. Kao, da gledajte druge, a samo uvedite ovo. Idete, pratite moje prste. Pratite mi prste. Evo ovako ljudi, pošto su ovo bili besplatni časovi, nisam bukvalno hteo da vam pokažem kako da vidite. Vidite ovo bukvalno tačno da vam pokažem kako idu sve tačno, znači tačno da vam kažem kako idu bukvalno, znači matora sve je tačno, koordinate. Hvala vam svima na gledanju i bacite subscribe, hvala vam svima, pozdrav!